Pozdrav svima, ja sam Nenad Zlatković, član ekipe Tije Barac. Bavim se proizvodnjom peglanih kobasa 8 godina, toliko učestvujem na sajmu. Sastav od koga pravim ovaj proizvod je kozije juneće. Prošlogodišnjem sajmu sam bio treći. Znam da u ovoj peglanoj ima veliki trud, veliki rad, zato preporučujem da kupite ovaj proizvod od Tije Barca.